Nije mi lepo. Pa i nisam baš. Kad si mi rekao da zoomiram, i ja sam malo izašao iz zooma, pa sam te malo isekao. Steki, brate, ko ti kura što smaraš toliko s tom dunjom? Brate, što smeta ti, šta? Smeta mi, devojka stvarno smara. Aj, ti smaraš, brate, pa stalno s nama, brate. Ček, samo da potrebujem. Ne, može, beži. Ti nešto besa na mene. Od prošlog leta još. Pa ti, dok postaš? Do oktobra. Dobro. CV je praktično najvažnija stvar u procesu pronalaženja posla. Dodo, položio Stefan. Polaži, kaj pališ? Ja, brate, vozi skate, znaš što, voli da vozi skate. Boli mene kurac i za tebe i za njega, da sve je boli kurac, brate. Mislim još neki desetak stvari, brate, koje ćemo da radimo prema što je na faks. Ja ću bušim obraz, pa možeš ti da rendaš nešto, brate, ne znam. Rendam koleno, možeš. Može, mogu da te napucavam, brate, kantom na glavu. Uzemo metalno, nešto ćemo kantom.